Dragi građani, javljam vam se iz Italije, gde ima više od 4000 preminulih od koronavirusa. Molim vas da shvatite ozbiljno da smo mi za sada jedina antitela i što više ostajemo u kući, više šanse imamo da pobedimo ovaj virus. Dragi prijatelji, draga publiko, dragi Novosađani, ostanite kod kuće da bi sačuvali sebe i svoje najmilije. Hvala vam. Dragi ljudi, ja sam Jelena Frajla i evo me kod kuće. Ostanite i vi kod kuće da bismo se što pre družili i pevali zajedno. Čuvajte se. Ostani kod kuće, ne budi loš. Ako ne budeš kod kuće, bit će bolesnih još. Ostanite kod kuće da ne bi cijelu godinu sedeli kod kuće. Budite strpljivi i sve će brzo proći.